Sve može da bude vest i sve može da bude događaj kad stvarnost malo zavrte, našminkaju i predstave spin doktori. Tako je Srbija postala zemlja u kojoj ozbiljni mediji izveštavaju o rođendanu jednog voza na kojem je bila čak i torta u obliku slavljenika. U zaborav je tako palo da smo 70 km pruge gradili 7 godina, pa umjesto da 2018. Sokolom idemo do Budimpešte, krnji Soko slavljenik još ide tek do Novog Sada. A da bi nastavio dalje, mora kroz Vrbas, a tamo su zbog njega okrnjene kuće, zapetljeni u birokratiju, uplašeni i nemoćni ljudi iz tih kuća, svoju priču ispričali su Željku Veljkoviću. Jedna dugačka zgrada sa desetak skromnih stanova, nekoliko kuća, sve sagrađeno pre vek i nešto, pa još poneka šupa, garaža, put koji sami održavaju, nijedna prodavnica i ništa drugo osim fabrika industrijske zone Vrbasa. Naselje Kudeljara, nekad radničko, sad uglavnom penzionersko, sve skromno, a opet najbolje što mogu da priušte ljudi koji goste dočekuju sa hrpama papira u rukama. Ovim papirima se radi, pa mogu da kažem, nečije životu. Životu majke ove kuražne profesorke hemije i o životima komšija koje se boje da će izgubiti još više ako stanu pred kameru. Životima koji su bili mirni, u koje se uselilo gradilište brze pruge između Novog Sada i Subotice. Deo njihove zgrade, u stvari dugačke kuće podeljene na stančiće, juče su napali bageri, jer tu će proći pruga. Vlasnici tih stanova su isplaćeni, a sa druge strane zida ostali su oni kojih u opštinskim rešenjima o eksproprijaciji nema. Njima će porušiti i uz naknadu oduzeti šupe, garaže, septičke jame i priključak na vodovod, sve bez čega im tvrde tu života više nema. Ali lokalna vlast misli drugačije, pa oni rešenje traže dalje. U meni nije niko kriv. Ne mogu ja sad da kažem ko je kriv, ko nije kriv. Ali definitivno nema razumevanja kod ljudi koji odlučuju o ovome. Ja ne znam ko su ti ljudi. Možda ću saznati posle ovog mog intervjua, možda ću imati neke pretnje, nemam pojma, pošto sam državni službenik, ali spremna sam i na to. Kada iscrpim sve zakonske mogućnosti u Republici Srbiji, ja ću se obratiti međunarodnim sudovima, znači, ja ću posvetiti život ovome ako treba. I tako će pruga ovim ljudima proći kroz dvorišta i to podignuta na stubove za koje se već mesecima pobijaju šipovi, a mašine utihnu samo kad dođe televizija. Čekamo da se ta pruga što pre napravi, ali bojim se da ćemo je koristiti u drugom smeru, ne prema Beogradu. Ja lično ću svoju decu putiti na onu stranu prema Budimpešti, pa je možda rešenje da se svi iselimo, da ostanu da žive samo oni koji su poslušni, koji neće da izađu pred kamere, koji ne smeju šta god da je u pitanju. Ja ću se boriti za život svoje majke, pre svega, a onda i za dostojanstvo ovih ljudi koji ovde žive. Mislim, ja nemam ništa protiv te pruge i treba da ide, ali, brate, ovo je previše. To priča Marija. Nekoliko desetina metara dalje od gradilišta i ruševina, u jednoj od kuća kojih nema u planovima za rušenje, ali se urušava sama, jer kroz njihov sokak prolazi mehanizacija koja gradi naprednu budućnost. Ovde mi je isto zid gore. Ali malo tu ima svašta, pajs. Gore mi je zid isto puko. Tu je sa strane puko gore zid. U svakoj prostori imate po neku pukotinu? Svude. Evo onda ovde. Ovde su mi jedan deo pločice počele da pucaju. Onda evo i ovde. Ovde. A ovde mi se odvojio zid od ovoga kupatila skroz. Ne znam jer se vidi, evo ovako ovde. Jeste vi ovo nekome rekli pre nego što smo mi došli? Jeste se žalili? Sam, jesam. Evo, ja imam pire. Opštine ima i da sam predala, evo, sve ima. Evo. I šta su vam rekli? Ništa. Evo, ništa. Dali su mi ovaj papir. Kaže, sve će biti sanirano kad dođe vreme, a ja ne znam kako će oni to sanirati. Stvarno ne znam. Ne zna ni Branka iz istog sokaka. Samo još bliže mašinama koje pobijaju šipove i ravnaju teren. Na krovu napukli odžak, u kući pukotine i kišnica i opet hrpa papira sa kojom su pomoć zatražili od predsjednika opštine. On nas je primio, ali to je bilo sve nekako, ne znam kako da vam kažem. Da bi na kraju rekao, šta je, hoćeš pare, hoćeš da prodaš kuću. Ja imam lepu kuću, meni nije do prodaje. Ja hoću da imam uslove za život. Šta je takvim dočekom hteo da kaže predsjednik opštine Vrbas, to se ne zna jer ni on nije hteo pred kameru. Ko što nije hteo da čuje da ovi ljudi, ugroženi projektom vrednim više od milijardu evra,
uopšte ne traže novac. Tražim razumevanje ljudskosti koje nema kod njih, ni najmanje. 2019. sam operisala karcinom. Levo plućno krilo je napolje. Nažalost, ja sam to isto htela da kažem predsjedniku i da mu pokažem je ovako kao i vama. On je samo rekao, to mene ne interesuje. A ovdje u ovoj otpusnoj listi piše, bez stresa, bez nervoze, čist vazduh. Ja sam to sebi sve imala. Da bi sve to Branka opet imala i da bi to malo što su imali ovi ljudi bilo opet kao pre, potrebno je, čini se, samo malo sluha, logike i zdravog razuma. Ako sve to u Vrbasu nismo našli, tražit ćemo dalje, narednih dana. Željko Veljković, Televizija Nova.